decu iz socijalno ugroženih porodica, možemo da čujemo neke detalje. Pa kao što smo tu i najavljivali ovih dana, mi smo u skladu sa našim mogućnostima i uz veliku pomoć naših prijatelja uspeli da ove godine omogućimo novogodišnje paketiće deci socijalno ugroženog stanovništva sa teritorije opštine Smederevska Palanka. Uz naše angažovanje lokalne samouprave i uz angažovanje dobrih i humanih ljudi, danas koji su i naši gosti na ovoj dodeli paketića, ja želim da im se u ime lokalne samouprave zahvalim, a to su naši gosti pre svega iz Niša koji su zajedno sa nama uspeli da uz pomoć raznih fundacija danas ovo lepo dešavanje, da kažem, sprovedemo i u delo. Zahvalio bih se u organizaciji Saveta za socijalna pitanja Kancelarije za mlade grada Niša, zahvalio bih se školi Kreativno Pero iz Beograda, Fondaciji Karić i svim ljudima dobre volje koji su zajedno i sa njima i sa nama učestvovali danas u dodeli novogodišnjih paketića deci i socijalno ugroženog stanovništva. Jedna jako lepa predstava organizovana je ovde danas. Koliko dece je primilo ove paketiće i koje iz Smederevske Palanke sve vam pomogao da sprovedete ovu delu? Pa mi na spisku imamo negde preko 260 korisnika, tako da ono što danas nije uspelo da se podeli što se dece tiče, podelit ćemo u narednim danima. Naravno da, kao što ste imali prilike i ovih dana da vidite, da su se i građani sami uključivali ne samo u ovu akciju, nego i u akcije koje smo organizovali proteklih nekoliko dana i što se tiče i kićenja grada i svih drugih organizacija zajedničkih. I stvarno ovom prilikom želim iskreno da se zahvalim svim Palančanima i svim ljudima dobre volje koji su pre svega pokazali da su pravi Palančani i u ovako teškim situacijama u kojima se opština trenutno nalazi, da pomognu i da svojim nekim činom pokažu dobru volju, i to nama svakako daje vetar u leđa za neke dalje naše planove koje će sigurno biti pre svega na ozdravljenju naše opštine. Hvala, kako ćemo sad? Sam ja dogovorila da ćete vi prvo ili početi, možete? Samo prvo ime, prezime i funkcija. Ja sam Gordana Kelly, direktorka sam vaspitno-obrazovnog sistema Kreativno Pero iz Beograda. Recite mi, kako je došlo do saradnje sa opštinom Smederevska Palanka i realizacije ovog projekta i ove podele novogodišnjih paketića za našu decu? Pa ja bih pre svega rekla da smo baš srećni što smo danas u Smederevskoj Palanci, i to je nešto što zaista ispunjava, znači, sve ljude koji se bave i humanitarnim radom i uopšte humanost kada je na delu. Kada je u pitanju, znači, Beograd i sada, znači, vaspitno-obrazovni sistem Kreativno Pero, mi zaista već tradicionalno, godinama, kada se približava nova godina, organizujemo jednu veliku humanitarnu novogodišnju akciju koju smo mi nazvali Svi smo mi Deda Mraz. I sad ja neću da se vraćam kako to ide godinama unazad, i zaista smo negde se udruživali sa svima onima koji su zajedno sa nama, dakle, radili na tome. Ali nekako smo smatrali da to sa lokalno pređe na globalno, da se udružuju svi oni koji tu humanost dele sa drugima i zaista drugima čine. Odavno smo uspostavili saradnju sa humanitarnom organizacijom iz Niša, Nađi Raula, pre svega, zatim sa nekim drugim humanitarnim organizacijama, ustavili smo saradnje sa Fondacijom Karić, i nekako ono što je nama najvažnije u našem vaspitno-obrazovnom sistemu Kreativno Pero, to je da se udružuju deca, roditelji i svi zaposleni. I zapravo, udruženi, pravimo, znači, ove akcije, da tako kažem, akcijama, da u suštini mi se trudimo da to bude kontinuirana aktivnost. Ono što bih posebno izdvojila, to je zaista uključivanje asocijacije roditelja Kreativnog Pera, i kada dogovaramo se gde će u toku, znači na kraju godine, da se usmeri, eto da kažem, ta pomoć, zaista zajednički odlučujemo. Ove godine, kada je u pitanju Kreativno Pero, to je pre svega Dom Kulina,
znači ovaj dom za smeštaj dece i starih ometenih u razvoju, zatim to su dom starih koji je na Bežanijskoj kosi i u Nišu, isto tako deca kojima je potrebne, znači koje su socijalno ugrožene, potrebne pomoć, pa ovog puta znači to je baš i Smederevske Palanke. Opredelili smo se za Smederevsku Palanku, smo se zaista udružili sa ovim humanitarnim organizacijama i zaista nam je drago što smo danas ovde, jer deliti sa drugima je upravo ono pravo. Mi tome humanosti učimo i našu decu, i udruženi roditelji, nastavnici, svi zajedno zapravo donosimo, eto da kažem, takve neke odluke. Hvala. Koji sam kazala? Pokreću isto mi prezime. Marija Rašić, koordinator Saveta za socijalno pitanje Kancelarije za mlade iz Niša. Predsednik opštine Smederevska Palanka se zahvaljivao dosta puta i prilikom najave ovog događaja. Sada ću vas pitati kako je došlo do toga da vi uspostavite saradnju baš sa našom opštinom i šta je ono što vi sve radite u Nišu? Pa zapravo u ovim danima sreće i radosti jako je bitno setiti se onih kojima je pomoć neophodna. Mi iz Saveta za socijalna pitanja Kancelarije za mlade se trudimo da to tako i bude. I ove godine inače radimo tu akciju, svi smo mi Deda Mraz, delimo paketiće i tu humanitarnu pomoć onima kojima je potrebno i deci i socijalno ugroženih porodica. Ove godine smo proširili na više opština i ja se nadam da ćemo nastaviti saradnju sa Kancelarijom za mlade iz vaše opštine i ne samo u ovakvim akcijama, nego i u možda nekim projektima ili u nekim idejama za dalju saradnju i neke nove projekte. Da li ste ovako nešto slično sprovodili u Nišu i da li sprovodite još u nekim gradovima širom Srbije? Da, mi smo humanitarnu akciju podele paketića, svi smo Miljada Mraz, otpočeli negde početkom nedelje u Nišu. Obišli smo par domova na teritoriji Srbije, obišli smo dom Kulina i završit ćemo ovde u vašoj opštini danas. Da li i u narednim godinama možemo očekivati nešto ovako, s obzirom da i predsjednik dosta ističe da smo mi u jako lošoj, nezavidnoj poziciji, znate i sami, da li možemo očekivati saradnju i pomoć što se tiče vas? Što se tiče saradnje i dalje pomoći, mi jesmo već negde nastavili neke smernice kako ćemo dalje ostvariti saradnju i pomoći koliko god budemo mogli. I što se tiče mladih i možda neke spajanje opština u nekim drugim saradnjama, ali eto, tu smo šta god. Ja bih se zahvalila pre svega predsedniku opštine i svima vama na ovakvoj organizaciji i ovakvom gostoprimstvu i eto, do nekog narednog viđenja. Hvala. Bravo.